Katarina, prvo, srećna ti nova godina. Hvala puno takođe. Kako si, da li si raspoložena i spremna za ovu najluđu novogodišnju noć? Jako, jako raspoložena, jedva čekam. Učeras nastavno sam odradim kolegom Slavom Radanovićem i znam da će ubedljivo biti najbolja žurka jer smo ubedljivo u Beogradu prodali najviše karata i imaćemo večeras najviše ljudi. Odmitljavite informacija. Znam, ne vidiš da je sve krcato, ja znam da staje 800. Red, samo ako možda se vidi, a misli da se ne, misli, vidi se. Samo sam reći da smo mi u dve sale i da dve sale primimo 888 ljudi i da proveremo znamo da je sve, svaka karta prodata. Šta za tebe kao umetnika to znači? Tvoj grad? Meni je od početka moje karijere najbitnija moja publika jer ja postojam isključivo zbog njih. Meni je ovo samo dokaz koliko ja vredim, koliko sam truda i ljubav uložila u sve ovo, a oni meni vraćaju tako što se pojavlja moj nastup i slušam na pisa. Tvoj suprug te prati, čini mi se u stopu. Pa tako je, ali ja mislim ovako i javno da je ovo prvi put nego da ja mom nastupu, ja mislim. Može drugi put u životu, dobro, da priti prosto me sluša milion puta kako pevi sve to, ali mislim da ovo drugi put možda u životu da je na mom nastupu. Jel imaš neku možda tremu zbog toga? Nemam, ali ja nekako sad... Jel očekuš kritiku neku možda od njega? Pa ne. Ne, iskreno... nisam do sada dobila, nadam se da mi neću. Ali mi jako znači, naravno, njegovo mišljenje i mišljenje moj porodice. Čekaj, reka si malo pre, prodala sam najviše, tj. Prodali ste najviše karata u Beogradu. Da li to znači da vi nemate konkurenciju? Znaš, ono, ja kažem da nemam konkurencija, onda se ljudi ljuti, ljudi se na, moje kolege se naljute. Ali ove kažem, svi su mi unikat jedinstveni da nema ikon konkurencija, tako da mislim da nemam ni ja, ni slobo. Znači, konkurencije bez? Apsolutno. Apsolutno. Kakva ste repertoar spremila za večera? Ste čeli nešto drugačije, ja, nova godina je tako, ludilo. Tako, ja i on se smenjujemo, ja sam prvo gore u sali, pa posle dole, a sat i po gore, sat i po dole, tako da bit će ludo za... hvala puno. Sad im po vremena ovaj će biti ludog, ludog, ludog repertoara, samo za džuskanje da niko ne sedi po komu sami. Koga ćeš prvo poljubiti večeras? Ako uspem da skočim Sabine, naravno prvo Marka, ako ne uspem u 12 sati, onda ću morati naravno ovo moj bend. Ko čuvaš ovaj, dete dok si ti na nastupu? Sekri, sekra, babi, dedam. Znači, svekrva voli snajku, je li tako? Obožava ona mene, obožavam ja nju i stvarno nam dosta pomažu. Kada moji ne mogu, oni su uvek tu rugoda za skraljevi, stvarno nam dosta pomažu pokaz. Jer te vuži sekrvi možda nešto? Više sekrvi. Sekra, ja i on volimo da se zagrlimo, da pevamo zajedno i da igramo na proslavama. Ali i ona isto veliki veseljak. Ali nekako svekar i uvek traži više da se pogledaju. Kako te prostavi izgledaju? Popijete nešto? Jesi to nešto pojede? Pa ne, pa pričamo ovako prostavamo kad nam primjer kad je rođendan ili kad je bila svadba ili neke naše evo zajedničke. Pa normalno kad mi daju mikrofon i kad uzem da otpevamo, ono prvi oni skaču. Da. Šta ostavljaš u staroj godini, a koje novine nosiš u novoj godini? Jedino, eventualno što sam se u ovoj godini otarasila mnogo loših ljudi, zlih ljudi, da mi se krug prijatelja jako smanjio i želim da mi taj krug prijatelja ostane za uvijek. I evo taj krug prijatelja su i kolege ili neki... Pa nije, privatno ovako, nešto ne, u kolegama svakako ko je meni ispoštovao za sve ove godine, ko se iskreno radovao moje sreći, taj i dalje uspeo. Želim ti sreći novu godinu i se hvala najljepše, takođe. I sve mi skinu da vidite kakav je hajljala, pa da to ne smo.